Pravno ograničenje kojim se policiji, obaveštenim agencijama ili privatnim kompanijama omogućava da zadiru u privatnost građana samo kada je to propisano zakonom, izbrisano je iz predloga zakona o zaštiti podataka o ličnosti koji je vlada Srbije usvojila na sednici 24. septembra, a koji se trenutno nalazi u skupštinskoj proceduri. Šta to znači? Kakve opasnosti vrebaju u ovakvom rešenju? Kome je u interesu da se obriše ograničenje? O tome u temi jutra govore Rodoljub Šabić, poverenik za informacije od javnog značaja i zaštitu podataka o ličnosti, i Đorđe Krivokapić, suosnivač i član upravnog odbora Šer fondacije, koja traži da se ustavna garancija vrati u zakon o zaštiti podataka o ličnosti. Dobro jutro, dobrodošli i hvala vam što govorite za gledaoce televizije N1. Hvala vam na pozivu. Na početku, imajući u vidu da je ovo višegodišnji proces i imajući u vidu sav trud aktera na ovom polju da Srbija dobije novi zakon o zaštiti podataka o ličnosti koji će biti usklađen sa evropskom regulativom, ukoliko bude usvojen ovakav zakon koji je prošao vladu, šta mi dobijamo? Pa dobro, ako pitate prvo mene, mada nam je povod zapravo dala Šer fondacije iz koje dolazi moj mladi sagovornik. Ako pitate mene, dobro je poznato. Dakle, moje stav o tom predlogu zakona koje se trenutno nalazi u Skupštini je izuzetno kritičan. Ja sam dugo u pravu, radio sam i najodgovornije poslove u zakonodavstvu, da ne teško da mogu da se setim nekog zakonskog teksta koji je tako loš i u normativnom i funkcionalnom smislu. Dakle, izuzetno loš. Ja sam zaista mislio da ga je teško, da ga je gotovo nemoguće pokvariti. Međutim, problem o kome ćemo mi danas da razgovaramo zapravo pokazuje da ga je ipak moguće pokvariti. Vidite sad, dakle, vi ste nakon jednog procesa koji traje godine, zvuči prosto neverovatno, znate da je radna grupa koja je vlada formirala svoj posao trebala da zaključi u maju 2013. Mi smo na kraju 2018. i gložimo se oko jednog izuzetno lošeg predloga. Ali da se vratimo na ono što je tema. Dakle, iz člana 40, koji inače sam po sebi zastrašujući rogobatan, koji je težak za čitanje čak i za pravnike, specijalista, a kamoli za građane koji bi trebali da ga razumeju i da shvate šta im se zapravo ograničava, izbačena je jedna jedina reč, odnosno na dva mesta je izbačena jedna sitna reč koja se zove zakon. I sad to zapravo znači da one garancije prava, ona prava koja su zakonom zajamčena, a koja pod određenim uslovima mogu biti ograničene, dakle da ta ograničenja podrazumevaju da se ona više neće utvrđivati zakonom, nego da će se utvrđivati nekako. Kako to baš i nije najjasnije, a nije najjasnije ni ko. Dakle, to ne treba svoditi samo kao što mi to često radimo, mistificiramo na službe bezbednosti, policiju i tako dalje. Prosto ona je napisana tako i sa toliko fluidnim odstupanjima da se na mogućnost da ograničava prava građana može pozvati Bog te pita ko. To je prva stvar. I drugo što je, znate, vrlo zanimljivo i što bi zaista treba da apostrofira, vi lepo rekao ste godinama o tome pričamo. Imamo ovaj godinu dana kako egzistira taj tekst člana 40, koliko god ružan, ali takav kakav je. I nijednog trenutka nije bila dovedena u pitanje ta reč zakon. Nikada o njoj nije ni razgovarano kao upitno, niti je to uopšte bilo sporno. I onda, nakon okončanja javne rasprave, reč nestaje. I sad, pazite, tu se meni zanimljaju dve stvari. Prva stvar, ko je to obrisao? Ko personalno? Znate, mi proizvodimo te zakone na jedan vrlo, vrlo specifičan, prilično tužan način. Ja ne znam da li građani znaju, naprimjer, mi smo zakon o sudijama u posljednje nekog godina menjali 15 puta, zakon o tužiocima 12 puta i ove ćemo ovdje toliko. To jednostavno nije u redu. I ponovo vam kažem, kad govorimo o odgovornosti, mi vrlo često specificiramo, naravno, nepostojeću političku odgovornost, ali vreme je da govorimo i o ekspertskoj odgovornosti. Ko je obrisao tu reč? Ministar Kakuborović ili njen pomoćnik Backović ili neki ekspert ili ko je to obrisao, pa da čujemo zašto i je li svestan konsekvenciji. To je dakle prvo faktičko pitanje. A drugo pitanje je pravno. Znate, oni će vam verovatno reći da je to zato što to piše tako u uredbi. U famoznom GDPR-u. Pa ne piše. Dakle, imate na sajtu poverenika prevod GDPR-a i vidjet ćete da se u članu 23 GDPR-a o ograničenjima također govori u kontekstu zakonskih ograničenja. Ne bilo kakve, nego zakonski. Ali vidite, i da zaboravimo na GDPR. GDPR je akt važan za Evropsku uniju, važan i za naše subjekte koji će raditi s Unijom ili Unijom, ali sa stanovišta pravnog politika Srbije on je još uvek irelevantan. Kad budemo članica Unije, ko zna kada, bit će relevantan. Ali do tada mi imamo valjda neke pravne akte koje nas obavezuju, kojima moramo voditi računa. Valjda na prvom mjestu sopstveni ustav. Ustav Srbije je potpuno eksplicitno jasan. U tom kontekstu ja sam svoje vremeno pokretao nekakve postupke za ocenu ustavnosti i dobio odluke Ustavnog suda. Dakle, ne može se nikakvim drugim aktom, osim zakonom, uređivati obrada podataka o ličnosti, a to naravno znači ne mogu se ni izuzeci uređivati drugim aktom, osim zakonom. I konačno da dodam još to, dakle, ako nismo član Evropske unije, jesmo član Saveta Evrope.
To podrazumeva poštovanje Evropske konvencije o ljudskim pravima i famoznog člana 8 koji štiti privatnost doma i ličnosti. I naravno, to podrazumeva ingerenciju Evropskog suda za ljudska prava i Strasbur. I taj sud je više svojih odluka eksplicitno rekao, dakle, da zakon koji uređuje prava i naravno restrikcije prava, prvo da moraju biti zakoni, a drugo da nije čak ni samo formalno, ne samo zakon, nego i kakav zakon po kvalitetu. Dakle, taj zakon mora da bude takav da je građaninu, prosečnom, običnom građaninu, unapred jasno sa čim se on može u određenom kontekstu suočiti. Ko pročita, evo pozivam bilo koga koji ima snage da pročita član 40, nema šanse da shvati s čim se sve može suočiti. E, u tom kontekstu, dakle, kažem da je jako dobra, je vrlo, vrlo onako jedna fina građanska reakcija to što je uradila Share fondacija, dakle, što su se oglasili i pozvali da se bar, kakav god bio taj zakon, ponavljam očajne, da se sačuva bar odredba člana 40 u smislu da se zadrže bar zakonske garancije, makar na formalnom nivou. Ja ću također, ja sam već najavio, osnovno, ja sam to problem govorio još pre desetak dana, gostovao sam baš kod vas sa profesorom Hadžićem, ja ću također da se obratim parlamentu sa jednim formalnim pismom ukazujući na sve o čemu smo govorili. Ne suviše optimističan, jer i do sada su ignorisani bilo kakvi argumenti, ali s osjećanjem obaveza dakle, da se to mora uraditi. Dakle, vi reagujete. Šer fondacije je odmah reagovala i Šer fondacije je pozvala poslanike da amandmanom vrate prvobitnu formulaciju člana 40. Mislite li, verujete li da je to moguće, posebno ukoliko taj amandman u parlamentu podnesu poslanici iz redova opozicije? A svi znamo šta se dešava sa amandmanima koje podnose poslanici opozicije u parlamentu. Pa ja mislim da to jeste moguće. I razlog tome je što je amandman vrlo jednostavan. On je izuzetno tehnički, tražimo vraćanje samo jedne reči u zakonu, to jest zakonom, i zapravo tražimo da se usvoji prvobitna verzija tog člana. Mi radimo na amandmanu, ponedeljak ćemo ga objaviti, okupljamo što veći broj organizacija civilnog društva da podrži taj amandman i mi ćemo ga dati poslanicima da oni možda i neki iz redova pozicije ga predlože. Mislim da je on izuzetno bitan. Gospodin Šabić vrlo dobro rekao, ovaj zakon ima jako puno problema. Civilni sektor je reagovao, poverenik je reagovao, Društvo sudija Srbije je reagovalo. Svi su rekli da on je izuzetno teško primenljiv i imat ćemo puno problema sa njim. Ali mislim da je ovo prilika za našu državu da kaže u redu, mi ne donosimo ovaj zakon da bismo štikrirali tamo neki boks u pregovorima sa Evropskom unijom. Mi ovo donosimo ovaj zakon zato što nam je privatnost građana bitna, zato nam je zaštita podataka ličnosti bitna i zbog toga ćemo i usvojiti ovaj amandman, jer ovaj amandman, ljudi često misle da sad, ovo je sad neka borba države i policije protiv građana i tako dalje. Ovaj ovako postavljen član zakona najviše će koristiti privatnim kompanijama koje zarađuju našim podacima. E, hajde, da bi našim gledalcima bilo jasno o čemu mi ovde govorimo, dakle, kakve opasnosti nas to vrebaju, ne u ovakvoj formulaciji, nego izbacivanjem te reči zakon. To je lepo rekao. Jedino što nije lepo rekao, kad je rekao da, koristit će privatnim kompanijama koje barataju naše lične podacije, da, i u redu je da im koriste. Onda kada s njima barataju na valjan način, kada ne zloupotrebljavaju, kada to rade ili na osnovu zakona ili na osnovu naše saglasnosti. Međutim, kad vi unesete u jednu zakonsku odredbu, obrišete reč zakon, pa kažete, vidite, od odstupanja vaših zajamčenih prava do odstupanja vaših prava može doći onda kad neko, nismo baš sigurni niko, nađe da je to u javnom interesu ili kad nađe da je to potrebno radi izvršenja vaših građansko-pravnih obaveza. To su u toj meri kaučuk, u toj meri fluidne odredbe, da je to gotovo tragikomično. Dakle, to širom otvara vrata zloupotreba. Ja ne znam kako ja za dva meseca neću biti poverenik, ali ne znam kako neko očekuje bilo koga da reaguje ako će u svakoj situaciji suočiti s tim, a znate, mi smo procenili da je to radi zaštite opšteg interesa. Mi živimo u zemlji u kojoj se više navrata grubo gaze čak i eksplicitne zakonske odredbe u pogledu zaštite podataka ličnosti. Dakle, mi živimo u zemlji u kojoj se vrše krivična dela, čak sistematski. Dakle, i zakonom organizovani zaštićeni baza podataka, podaci cure na sve strane. Ne samo podaci,
imali ste slučajeve, dakle, da kopije dokumenata po zakonu dostupne samo vama idu na naslovne strane tabloida. Evo sada se izvinite što vas prekidam, ali evo, dakle, imamo sada situaciju, podsjetit ću na slučaj Borisa Tadića, čija izjava u SPOK-u data povodom ubistva gardista na Topčideru, objavljena u tabloidima. Objavljeni su delovi zapisnika iz SPOK-a kada se razgovaralo sa Borisom Tadićem. Kako je moguće da se to dogodi? Ko je navode iz tog zapisnika dao tabloidu i s kojim interesom je taj neko, ne znamo ko, ali dakle, s kojim interesom je to dato tabloidu? Ne, dakle, ne bilo, ne medijima, nego konkretno određenom tabloidu. Pitate Darila ili pitate mene? Pitam vas. Da, pa dobro, mislim, to je isto fenomen koga smo gotovo svakodnevno svedoci. Dakle, nije prvi put. Da, bezbroj puta sam ja na to upozoravao, taj slučaj sam registrovao, vidim da je najavljena nikakva žalba povereniku, nisam komunicirao ni sa Tadićem i sa njegovom strankom, ali je najavljena žalba, pa ću vjerojatno imati predmet da se angažujem na nju, ali ono što hoću da kažem, poslednji koji, organ državni koji bi tu trebao da reaguje zapravo poverenik, eventualno u kontekstu, dakle, objavljivanja i obrada nekih podataka o ličnosti koji su tu tretirani. Ali u suštini, pazite, to reči o ozbiljnom krivičnom delu. Reći o ozbiljnom krivičnom delu, dakle, i valjda pre povernika na to treba da reaguje tužilaštvo, imamo povernik. Zato postoje, povernik postoji u neku drugu svrhu, ne može, niti treba da zamenjuje sve druge organe. I ono što je evidentno, znate, to se dešava često, to se dešava godinama, a reakcija ne. Reakcija je neadekvata, čak i onda, pa povernik je u više slučaja podnosio krivične prijave. Dakle, iako i nadležni morali reagovati bez te krivične prijave, ovaj, čak i tada se to radi indolentno, u stvari gotovo izvestan efekat i uvek nastupanje zastarelosti. Ne možemo tako stići nigde. Pričati o tome da ćemo napraviti zaštitu prava, a raditi to, to je sasvim sigurno nonsens. I ima tu naravno još jedan fenomen koji bi trebao da zanima naravno celo društvo. Znate, ne curi to baš tako spontano i lako. U stvari, prvo ne curi, to je bukvalno lavina. Dakle, mi u novinama nalazimo podatke, ili čak u talk show, na TV-u nalazimo medicinske dosije, nalazimo, dakle, najosjetljivije, najdelikatnije podatke. To se koristi u obračunima, u skupštinskim debatama ili u medijima, kako god bilo. Ali neće biti da to da te kulja. Prilično je to usmereno. Lako je markirati da dok je nekim novinarima praktično nedostupno bilo šta od ovoga o čemu govorio, pa moraju da se žale povereniku, pa često, čak ni nakon, ne često, ali vrlo često, ipak ni nakon intervencije povernika u nizu slučajeva ne dobijaju te informacije, neki dobijaju lako i gotovo fantastičnom brzinom. To je nešto za, što bi svakako zahtevalo puno žešću reakciju drugih nadležnih, ali ta reakcija izostaje. Povernik, naravno, na to ne može da utiče. A ako mogu da se nadovežem, znači ovo sad o čemu pričamo jeste vrlo bitno, ali ovo je samo jedan mali aspekt od svega onoga što mi danas treba pričamo. Mi smo navikli kao društvo da pričamo o privatnosti samo kada je u pitanju neka visoka politika, opozicija, disidenti i tako dalje. Danilo, izvinite, samo moment. Dakle, da se vratimo na ovaj zakon koji je prošao vladu i u skupštinskoj proceduri. Dakle, obesmišljava li se takvim nacrtom zakona? Sam naziv zakona i njegova svrha, to je ona reč zaštita podataka o ličnosti. Tako je. Pa ja mislim da ovakvom odredbom apsolutno da. Dakle, kao što sam krenuo da pričam, svi građani su zapravo danas u opasnosti. Nekada je bilo potrebno da bi se neko prisluškivali da angažujete službu, da imate agente 24 sata, da negde instalirate neke žice itd. itd. Danas postoji infrastruktura gde svaki građanin svakodnevno u svakom trenutku naziran. Svako ko ima mobilni telefon, o njemu se svakodnevno čuvaju podaci gde se kreće, sa kim se kreće, o čemu razmišlja, kakve su mu navike itd. itd. Dakle, da nekako pokušam da pojasnim, moja baba, na primjer, nije znala koje godine je rođena. Oni uvijek tvrdili da je to neka kasnija godina, ali nije nigde postojao podatak, najosnovniji podatak. Danas za svakog građanina postoje jako, jako puno podataka. I to sad infrastruktura nije više samo u vlasništvu države, ta infrastruktura je u vlasništvu velikih kompanija i zapravo postoje se veliki rizik šta će te kompanije i nje da rade sa tim podacima. I zato je doneta čitava ova jedna regulativa na evropskom nivou, da bi se zapravo uspostavio balans između kompanije i države sa jedne strane i građana sa druge. I građanima je data čitav niz prava da znaju šta s njihovim podacima dešava, na koji način se ti podaci koriste, da smeju te podatke da obrišu, preuzmu i tako dalje. I sad, ovaj zakon naš ograničava to pravo ukoliko država ili kompanije diskreciono odluče da ta prava ne treba pružiti. I tako da ovakvom odredbom sve ono što je zapravo rađeno
može eto, preko noći da padne u vodu. Da, i ovaj zakon i sad pod reformom nije jedini. Vama ističe mandat... 22. decembra ističe. Jeste, krajem godine. I u kakvoj opasnosti se mi sada, kao građani, dakle, govorimo o građanima ove države, nalazimo, pošto ovaj zakon treba da štiti prava građana, pre svega. Mogu ja, možda da počnem? Naravno. Iz ugla cijelom sektora, u potpunosti u pravu. Povjereniku Šabić ističe mandat ove godine, donosimo novi zakon o zaštiti potrošača, menja se zakon o slobodnom pristupu informacije od javnog značaja i mi i dalje nemamo ni najbližu ideju ko bi mogao da bude novi povjerenik. Znači, a koliko čutimo, može samo da se desi da svane 1. januar 2019. godine, imamo nove zakone, imamo nekog novog povjerenika i više niko ne priča o ovim temama. Ono što jeste bitno napomenuti i što mislim da je velika stvar koju je gospodin Šabić uradio prethodnih, ne znam koliko godina, koliko vodi ovu organizaciju, a to je, on je napravio instituciju i ja sam jako puno sarađivao s tom institucijom i tamo postoji veliki broj stručnih ljudi, ljudi sa autoritetom, ljudi sa integritetom koji, mislim da se gospodin Šabić neće da ljute, ako kažem, mogu da nastave ovaj posao, da rade dobro i bez njega. Osnovno pitanje je da li će neko ko bi došao na to mjesto povjerenika im dozvoliti da taj posao radi. I mislim da je to vrlo bitno i mislim da moramo što pre da počnemo pričamo o tome ko će biti ta ličnost ili je to jako bitno za ovo pitanje. Pa ne da se nećemo ljutiti, nego sam jako zadovoljan zbog ovog što sam čuo, Danilo, naravno, to je bio glavni zadatak, dakle, i zaista od ničega, doslovno od ničega, napravili smo instituciju koju Srbija ne treba da se stidi, nego koja, ja potpuno sam siguran, zahvaljujem Danilo na dobrim observacijama, ali i strani eksperti bi to potvrdili. Srbija ima jednu instituciju koja je na evropskom nivou, bar u tom delu. I ono što je jasno, što je, evo, Danilo apostrofe, dakle, u kući postoje ljudi koji naravno mogu da rade taj posao nekako ko se radi s dignitetom i ličnim i stručnim. I tužno je zapravo, dakle, da se uopšte postaje pitanje šta će se desiti ako ode jedan čovek. Normalna je stvar da čovek jednog trenutka ode, kad mu istekne mandat ili kad reši da radi nešto drugo. Bitno je da postoje ti ljudi. Dakle, ako su kriterijumi, a to bi morali biti kriterijumi, stručnost i stranačka nepripadnost, onda je naslednik povjerenika sasvim sigurno kući. Ali, gospodine Šabiću, da li je stručnost i da li je nestranačka pripadnost u Srbiji ta vrednost koja se procenjuje kada se postavlja neko načelo, neke institucije, dakle, evo sada kancelarija, vaša kancelarija, povjerenika za informacije od javnog značaja i zaštitu podataka o ličnosti, imali smo slučaj povjereništva kancelarije ombudsmana. Ja sam samo rekao što bi morali biti kriterijumi. Dakle, to što vi kažete da u kancelariji gospodina Šabića postoje ljudi i postoje ljudi koji profesionalno obavljaju taj posao, ipak se u Srbiji ispostavilo da mnogo toga zavisi od toga ko je šef tim ljudima i da li on štiti posao te institucije ili je stranačka ličnost i štiti interese stranke. Ne, vi ste potpuno u pravu. Zato ja i kažem da je vrlo bitno da dobro pričamo o tome ko bi ta osoba mogla bude. A da, vi kažete onda nismo u problemu ako je tako, ali izgleda da mi jesmo u problemu. A to su dve različite stvari. Dakle, ako kao država funkcionišemo sa stanovišta realni interesa, principa, dakle, ako smo svesni činjenice, smo još uvijek tranzicijona zemlja, da kasnimo, da kaskamo za tim svetom čiji deo želimo da budemo, onda valjda gradimo institucije i onda poštujemo ove principe o kojima su govorili. A ako je priča ono što jeste realno danas, to što vi govorite, ta dominacija grupnog partijskog interesa, onda će biti izabran onaj ko je lojalan i poslušan. Samo na dužu stazu to je jako loše. Ali, mislim, nije ni institucija povjerenika jedina koja je značajna u ovom procesu. Čitava država mora da reaguje. Ja ću samo podsjetiti na jedan slučaj koji se desio pre par mjeseci kada smo, mislim, koji dalje traje, kada smo imali jako puno problema sa i ovom aplikacijom Izabrani doktor. Dakle, to je jedan, mi nemamo vremena sad o tome pričamo, tu je sve što je moglo da ode pogrešno, otišlo pogrešno. I povjerenik je uradio nešto što retko radi, on je zabranio obradu podataka o ličnosti u skladu sa svojim zakonskim ovlašćenjima. I na sve to ministar zdravlja rekao da se na tako nešto ne treba bazirati. Dakle, ovo je samo, mi ovdje pričamo o vladavini prava. Mislim, mi ne pričamo sad ovdje o... I neki tabloidi su objavili, Šabić nam ne da da se lečimo. Mislim, to je tragikomično, to je jednostavno bez presedana, ali to je naša realnost koju moramo da menjamo ako želimo da budemo ozbiljna uređena evropska država. Koliko će nam za to vremena trebati, to jeste faktičko pitanje, ali ponavljam, lepo je Danilo rekao, dakle, zaista, ako su kriterijumi stručnost i
partijska nepripadnost, bez ikakvih problema naći se ne jedan nego nekoliko ličnosti koje bi tu kuću vodile u interesu građana Srbije, poštujući Ustav i zakone Srbije. Dobro, ako su. Ovo nije prvi put da se u našem pravnom sistemu našlo rešenje u suprotnosti sa ustavnim odredbama i Šer fondacija to isto kaže. Šta vi pre svega možete sada pravno da uradite? Dakle, šta organizacije civilnog društva sada mogu pravno da urade? Šta može kancelarija poverenika sada da uradi? Ukoliko ne bude prošao taj amandman koji vi pripremate u parlamentu i ukoliko zakon ovakav kakav je bude, odnosno predlog zakona bude izglasan u srpskom parlamentu, dakle, ponovit ću, izglasan je na vladi. Da. Pa mislim, naravno, ako bude izglasan u Skupštini, možemo da pokrenemo ustavni postupak, da se taj zakon izmeni pred Ustavnim sudom, ali mislim, moram još nešto da kažem. Znači, mi ćemo dobiti ovaj zakon, čini se, vrlo brzo. On nije sad donet i napisan tek tako da su sad naša država razmišljala šta bi trebalo, šta ne bi trebalo. To je jedna prevedena evropska regulativa. I on ima jako puno problema zato što je pitanje da li će moći da se primenjuje adekvatno u našem pravnom sistemu. Ali ja moram da napomenem i da ima i neki, ono, da kažemo, svetlo na kraju tunela, to je da on normativno jemči najviši nivo prava građana ikada do sada. I ono što će zapravo Šer fondacija da krene da radi i čitav civilni sektor, mi ćemo da krenemo da štitimo ta prava pred svim mogućim organima i pred sudovima i pred prekršajnim sudovima i ovim i onim i pokušat ćemo da uspostavimo praksu da se u ovoj državi pravna zaštita podataka ličnosti zaista poštuje. Jer čini se da to do sada nije bila nikakva vrednost i niko nije zapravo želeo time posebno se bavi, ali mislim da iskoristit ćemo zakon kakav je takav i iskoristit ćemo ga da zaštitimo građane. A dok Ustavni sud odluči, šta će, na primjer, bezbednostne službe ili kompanije moći da rade s našim podacima? Ponovo vam ću ponoviti ono što je Danilo rekao, nemojmo se ograničavati samo na bezbednostne službe, moći će, ako ova odredba prođe, praktično, kako bi to narod rekao, i kurte i murta da radi što mu padne na pamet. Dakle, vi jednostavno brišete ograničenje i prepuštate to nekakvoj subjektivnoj proceni da to što vi radite, radite u opštem interesu ili to radite iz ovog ili onog. Pokušajte da pročitate član 40, vidjeti. Evo ja ću da ga pročitam, ali da se vratimo na ovo. Dakle, nije to, znate, jedini zakon gde su ignorisani prigovori i civilnog sektora i poverenika. I gde također gde stoje, ja sam pokrenuo više, odno predloge za ocenu ustavnosti, više zakona koji se tiču obrade podataka ličnosti. Poslednji je famozni zakon DNK registru, koji je također jedan konglomerat koji u ozbiljnoj suprotnosti i sa našim ustavom i sa evropskim standardima. Nažalost, prošle više meseci nema nikakvih reakcija ni iz Ustavnog suda. Dakle, mi jednostavno ovu materiju tretiramo na jedan način koji kao da nas vezuje pre za prvu polovinu prošlog stoljeća nego za vreme u kome živimo. Mora to bitno da se promeni. Ponavljam, bude li usvojen ovaj zakon, može Danilo da priča koliko god hoće da će se oni jako trudite da ga štite i tako dalje. Prvo treba da sebi da objasne pred kim i u kom postupku će da ga štite. Verujte mi, dakle, dva subjekta koji treba da budu fundamentalni u zaštiti prava iz ovog zakona, dakle, institucija poverenika i Društvo sudija Srbije, ocenili su da je praktično neprimenjiv. A inače, ovaj zakon onako prilično ispod radara bi prošlo sve ovo da nije bilo reakcije vaše. A ja vam pravo kažem, nije baš ispod radara. Mislim, mi smo baš pričali o tome pre emisije. Mi se već 5 godina bavimo ovim pitanjem. Ja gostujem ovdje, mislim, 4. ili 5. put mi gostujemo samo na temu ovog zakona. Ovo je bukvalno neka tehnika izmoravanja. Mislim, mi se ono godinama nešto pričamo, borimo se, dajemo amandmane, predloge, komentare. Imali smo 2 nacrta zakona, 2 modela poverenika. Mislim, to je ono, pričamo jako puno, a u praktičnom smislu zapravo ništa nije uređeno. Mi zapravo jako puno, malo prakse ima. Znači, nemamo ni jednu krivičnu presudu, možda imamo jednu krivičnu presudu imamo u ovoj oblasti, a poverenik jako dobro, a krivičnih prijava ima nešto. Što se tiče tajnih službi, ajde samo da se vrati na to. Neće njima ovaj zakon ništa, ja bih rekao, mogu promeniti. Mi naše istraživanja koje radimo na osnovu javno dostupnih podataka govore da sigurno u Srbiji ima godišnje preko 1 milion pristupa telefonskim podacima građana. Znači, to su ogromne brojke, tako da ne mislim da će im ovaj sad zakon dati nešto novo. Oni već, svi već jako puno zloupotrebljavaju naše podatke.
Meni je zanimljiva ova vaša observacija ispod radara. Na određen način, da, Danilo je to shvatio na jedan, ali možda se shvatio na drugi način. Taj proces je bez sumnje nedovoljno transparentan. Bar kad je u pitanju priprema zakona od strane ministarstva i te, pa ste vi ne znate, praktično nigde ne možete naći na netu ko čini tu radnu grupu, ko su ljudi koji su radili taj zakon. Vi ste imali situaciju da je, recimo, čak nekako, ne znate ko su eksperti. Ne znam se da li su plaćeni, ali nisu plaćeni. Šta oni rade od 2013. do sada? Imali ste situaciju da vam je čak netačno predstavljan kao ekspert Saveta Evrope, izvesni gospodin koji to nije, koji to nekad svojerovno bio, ali koji nije bio u tom konkursu. Imali ste situaciju, ja sam recimo prvi nacrt zakona uopšte nije ni dostavljen povereniku na mišljenje, nego sam ga video na internetu pa smo davali mišljenje. Pa ste imali situaciju nakon okončenja javne rasprave. Nije objavljen izveštaj sa javne rasprave, a umeđu vremenu je poslan jedan tekst koji nije bio onaj koji je bio na javne rasprave, poslan je u Evropsku komisiju. A tek na moju intervenciju, sa mjesec dana dolazio u odnosu na poslovnik vlade, objavljen je rezultat javne rasprave. I imali ste situaciju da je prikrivano mišljenje Evropske komisije. Dakle, onaj deo mišljenja Evropske komisije koji je izuzetno kritičan, čak je saopšteno da ne postoji. Pa se posle ispostavlja da postoji. Dakle, sve je to vrlo, vrlo, vrlo čudan jedan proces, ali ponavljam, mislio sam, dakle, i bio sam rešen, dakle, da nakon svih primedbi koje sam stavljao, više ne lamentiram na tim da pustim parlament da radi kako hoće i šta hoće. Nisam verovao da je tako loš zakon moguće pokvariti kao što vidite neko je uspe. Pa, očigledno da da. Dobro, ništa u svakom slučaju. Mi sad jedino što nam ostaje je da čekamo da vidimo kako će ta rasprava u parlamentu povodom ovog zakona izgledati, šta će se desiti sa amandmanom koji pripremate i kažete postoje i drugi mehanizmi da se zaštite građani iako prođe glasanje u parlamentu. Ja mislim da bi i sama rasprava o tome bila korak napred. Da, kako da. Jer oni sve vreme tretiraju ovaj zakon, to sam već rekao, kao nešto što treba da urade, ili mi je Evropska unija rekla da to treba da donesu. I oni su preveli tu evropsku regulativu, sad žele da je donesu, da zatvore, tako reći, usta Evropskoj uniji, ali niko zapravo ne razmišlja o tome kako će biti uticaj na građan Srbije. Tako da i sama rasprava u parlamentu o amandmanu bi bila korak napred. Dakle, zamislite da dozvolimo raspravu. I dakle, počnemo i kažemo zašto ste obrisali reč zakon. Kad u Ustavu Srbije piše obrada podataka o ličnosti, uređuje se zakon. Šta vam je tu problem? Tako je. I poštena rasprava, jel tako, isključuje dalje. Postavimo to pitanje, zaključimo da nam naš Ustav ne može biti problem i prestanemo s pričom GDPR, ekspert iz Evrope, rekao, nije rekao, to je ovako, to je onako, to je jednostavno nonsens. Ponovio sam vam ponovo, nije problem samo Ustav, a naravno glavna stvar o kojoj mi trebamo reći naš Ustav, ali imamo i Evropsku konvenciju o ljudskim pravima i imamo jasne stavove Evropskog suda za ljudske prava. Pošto je gotovo nemoguće da je reč o grešci, dakle, da je greškom izbrisano to, ta formulacija mogu ograničiti zakonom iz tog člana 40 verzije nacrta koji je bio još u decembru 2017. godine. Jel se usuđujete da prejudicirate kome je u interesu da zakon ovako prođe parlament? Ja to ne bih prejudicirao, ja mislim da to čak nije ni bitno. Bitno je da pokušamo da vratimo prethodnu formulaciju. To je jedino bitno, jer će to imati daleke konsekvence na primjenu zakona ako se ovo reč ne vrati. Mislim da uopšte nije bitno čije je to bila namera. Da, i da pojasnimo stvar. Znate, Danilo je u jednom trenutku dobro rekao, strašno je širok mogući prostor za zloupotrebe. I ne treba apostrofirati službe, strukture koje se bave zaštitom državne bezbednosti. One i ovako i onako imaju kontekst koji njima u dobroj meri omogućava da realizuju ono što je njihov, recimo, legitimni interes. Pa čak i kad ne bi bio potpuno legitiman, imaju prostora u kome to može da se tumači na određeni način. Ne treba zaboraviti, ova zemlja je godinama donosila neustavne zakone koji su svojevremeno davali ovlašćenja direktorima službi bezbednosti da preduzimaju, da nalažu mere obrade podataka koje su bile moguće samo na osnovu odluke suda. Trebalo je godine da prođu pa da nakon jedne inicijative poverenika i ombudsmana Ustavni sud kaže da to više ne može tako. Dakle, taj prostor je jedna stvar, ali otvara se širok prostor za nepredvidiv krug drugih subjekata. Dakle, da radi sa podacima o ličnosti šta hoće i da to, pravda, pozivajući se na neki od ovih bezbroj pobrani razloga od koji su neki neshvatljivo apstraktni, potpuno gumeni, potpuno rastegljivi. Dakle, radili smo to jer smo procenili da je to u zaštiti opšteg interesa. Ili zaštite prava nekih lica. Nekih lica, da. Dobro, za zakon o zaštiti podataka o ličnosti sljedeća stepenica je parlament i pratimo šta će se desiti u parlamentu, pa pratimo i dalje šta se dešava sa zakonom. Hvala vam što ste bili naši gosti i ovog jutra što ste izdvojili vreme za gledalce televizije. Hvala vam, hvala na pozivu. Bila je ovo naša tema jutra, ostanite uz novi dan.